Strati ne sú pýta. Na nie ustúpame ako majku, ľúbio pa som daj spýtu. Yes, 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 Nikad. Yes, ima, ima takú gostoprimie ľudí, ima, yes, yes. Evo na kahvi kod Ibrime, i evo Zahida. I hajde popijemo kahvu, kogod bude gledao. Evo najljepša kahva u Bosni. Vole gledati, njena ona, ne more ovako, ona vola, eto sad samo... Ja šta? A ja njoj pokažem ovako, vidla vas. Jaka jes nas vidla, je Ana majka, sve majka za njim. Eto, i njoj je želja da dođe i srčkovo. A jesta, kaže, skolica. Pa može, ali teško, teško se kriči. I desno nije pronašca. Ali eto, evo, more ovako, makar... Po selami, maslosti selami, i dođi da pijemo kafu. Prenijem ako je džena selama. Ako bude, da. Eto. Ja, i sam u životu. Eh, Bože dragi. Svašta. Kas. Pa ja čekat svoju sudbinu, pa kako god bilo. Ja, jeste, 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 tako je, tako je. Ja išla jutro da vidim za oni, za oni put dolje šta ću. U zanoškama, po dolje ona što je radila. Pa mi kaže onaj iz upre...